Dobro večer, Mira ovde. Gospođa Mila, ako sam dobro čula. Mira. Mira. A Mira, dobro večer, gospođa Miro, kako ste? Pa nije loš. Nije loš. Za jednu baku nije loš. Sjajno. Gospođa Miro, za koji highlight vi glasate? Ma, mogu ja da pričam šta ja hoću? Pa, s obzirom da kažete da ste baka i vidim vam u glasu da vas je neko iznervirao, ja ću da vam dam tu slobodu. Izvolite, gospođa Miro, komentarišete šta vas najviše, vidim ja malo ljuti, a i šta vam se dopada? Nije, ovo je pušački glas. A dobro, i to je razumljivo. Evo ovako, htjela sam prvo da te pozdravim, svaka ti čast, ovako, nisi mi bila simpatična, ali sad jesi. Hvala puno. Ali bi zamolila Jelenu da me ne prekida. Neće, znači, Jelena je parlamentarna. Da, nije ona parlamentarna, upada ti u reč, ne da ti da završiš pitanje. Evo pričajte, sad uzaludno trošite vreme. Ja pričam, a ti da ćutiš. Pa pričajte, prvo ne možete tako da mi se obraćate. Prvo sebi... Prvo kultura i nivo. To ti da ćutiš, mi nismo zajedno čuvali ovce, ni tiši u školu. Pričajte, niko vam ništa nije rekao, pričajte. Znači, ostavite mene na miru. Ja sam rekla da mi ne upadaš u miru. Ne upada vam, samo me ostavite na miru. Čekaj, ajde da čujemo našu gledateljku, gospođa Miro, pričajte. Ne možete da mi se obraćate sa tim, a ti da ćutiš. Tako da, ne znam ko vas je vaspitavao, ali tu uličnu školu ostavite za nekog drugog. Mene su vas pitali dobri veseli. Vidim, to ti da ćutiš, to ste sigurno od kuće, od finih roditelja pokupili. Nećemo se međusobno vređati, gosti, gledalci. A od kada si ti pokupila da se tako ponašaš? A kako se ja to ponašam? Obratila vam se niste, dok vi niste uzeli mene u usta. Niko vam reče, gospođo voditeljka vam je dala reč, niste imali, imate, pričajte, ostavite mene na miru, pričajte. Neću da te ostavim, ti si gost. Kažem, pite, pričajte. Čekaj, eto, evo, ispoštuj mene, gospođa Miro, hajte vi nama da kažete šta ste želeli da kažete. Pa, htela sam da joj kažem da ti ne upada u reč, da ona ne postavlja pitanja, da te pusti da završiš misao, da sedne normalno, da joj se ne vidi ni guzica kad moram da budem prosta i da ne pametuje tu celo vreme kao što je i pametovala i u zadruzi. Pa kako sam onda pobedila ako mi se tako, ako sam tako nekulturna, nevaspitana, ako ne umem da sedim lepo? Dobro, daću ti Jelena reč. Pa ne, ona sad vređa. Ne, daću ti reč da odgovoriš. U redu, samo što joj reci da nema potrebe da vređa. Ovde ja vodim emisiju. Samo trenutak, gospođa Miro, moment. Ja ću sad gospođa Miru pitati šta misli o takmičarima elite, a kada ona završi to izlaganje, ti ćeš imati svoj prostor da odgovoriš na njeno komentarisanje. Ovo je bezobrazno kako priča. E sad, gospođa Miro, hajde malo da se osvrnemo na Elitoviziju i na naše drage takmičare. Kako ste ih vi videli sinoć i doživali? Čiji vam se nastup najviše dopao? Potrebno ti kažem, svi su bili solidni, tupe ne ocenje ni pevanje ni nešto, dali su im lepu temu, oni su ispoštovali, a sada ovaj živi stručni koji je bio, to je namerno urađeno da bi im pokazali šta se dešava s polja, da bi oni malo utuvili u glavu, da vide da nije to sve tako kao što oni misle. Znači, foliraju se skoro svi, od Anite i Anđela do ove Aneli. Ša, Ivona, ova, Miona je kako da. Znači, tu se slažem sa Jelenom, da se rade radi rijalitija. Ne morate da se slažete, evo, dobila sam informaciju da ste vodili moju grupu prvo mesto, tako da ste bili moj fan. Nije tačno, ja tebe nisam. Prvi put sad se uključujem, ne ovde, nego kad si ti gost. Niti sam ti fan, niti sam ja. Bili ste, evo, dobila sam informaciju od mojih admina. Dobro, Jelena, samo da gošća završi svoje izlaganje, pa ćeš imati prostora za komentar. Jednu stvar. Samo mi se fokusirajte, gospođa Miro, na parove. Da li vam se najviše dopada Aneli i Janjuš? Šta mislite o njihovoj vezi? Anita, Anđelo, Miona, Ša? Sve foliraže. Da li ima neki par u eliti za koji smatrate da je pravi? Ne.
Ne. Dobro, Jelena, evo, slobodno imaš pola minuta da odgovoriš gospođi. Pa ništa, ja samo hoću da kažem da ja sedim vrlo pristojno, kulturno, da sramota što viče, ona treba da uzme naočare za dioptriju da mi se vidi guzica ili tako nešto. To je nekulturno. Drugo, izgubila je bespotrebno vreme pričajući da ja ne upadam u reč, ona, ja ćutim, ona je mogla da kaže i bez te uvertire šta hoće. Ja sam samo reagovala kada je neko bio upojasnila sa gospođom koja je bila spremna za dijalog. Gospođa Mira, da li ste i dalje tu? Čini mi se da nam je pukla veza. Ja ću se gospođa Miri zahvaliti. Ona je vrlo nepristojno sa mnom razgovarala. Kada neko ko kaže da me nekada nije volio, da kaže da me sada voli, to mi puno znači. A mi, dragi gledaoci, idemo na prvi pregled, pa se vraćamo u studio. Ja pokrivena, obučena, ona više vidi...